W, nova emisiju Rap and Rolla. Hello and welcome. Nećemo da kažemo ko je ko, već svi znate ko je ko. Ko je ko? Idemo, Andrijana, počne prva. Porto Morto, naš dragi hrvatski band. Porto Morto. Čekamo, čekam, čekam. Čekam ih, se zove stvar. Čekam ih. Koga oni čekaju? Nova stvar, pa da čujemo koga to čekaju. Ajde da vidimo koga čekaju Porto Morto. Koji disko je, jebi ga. Gotova stvar. Gotova. Ovi, oni su opet imali neku ortakinju zubarku, pa su iskoristili njenu zubarku. Ma da ovo mi izgleda kao da su napravili pred tvojicom. Da, da, da.